Finiši prvo polovreme je bilo jedno, a ovo drugo je zaista bilo drugo polovreme. Pa jest, jest. Igrali smo opet lošo prvo polovreme, loše smo otvorili utakmicu, kao i zadnje dve utakmice. Imali smo sastanak u slučajnici koji je očigledno urodio plodom, tako da najbitnije da smo na kraju pobedili, evo, ubedljivo pobedili. Ovo čudna ekipa koja igra na trojke. Jeste, jeste, jeste. Nezgodna je ekipa, izuzetno nezgodna. Možda smo ih malo i pocenili, ali dobro, na kraju smo dobili utakmicu. Vodovi su najvažniji. I ovom prilikom mi treba se zahvaliti navijačima, bili su zato. Čestitam. Hvala.